Opština Pirot ima 37 radnika manje u odnosu na propisani broj. Ja sam pitao predsednika, on nema odgovor. Ministarka bi trebalo da zna. Da li je moguće da tih 37, odnosno 39 u narednom periodu budu zaposleni? Odnosno da se zaposli još toliko ljudi? Ne zapošljavaju se ljudi samo zato što je neko ispod maksimalnog broja. Maksimalni broj je neka vrsta mere onoga što je nedopustivo. A mnoge opštine mogu da rade i sa manje i treba da rade i sa manje. U svakom slučaju zavisi znači od toga da li postoji prava potreba. A u ovom trenutku još uvek važi budžet zabrana na osnovu zakona o budžetu i kada neko ima zaista potrebu da zaposli, morat će da prođe komisiju, ali će komisija sada da se vodi time da li je ispod maksimalnog. Još jedan primer. U Pirotu postoje tri javna preduzeća, sva tri posluju dobro. I svi direktori tih javnih preduzeća kažu da im nedostaju radnici. Radi se o konkretnim komunalac, vodovod, toplana. Tamo ne... Ja sam vam sad odgovorila. Znači, bez odobrenja ne. Još neko vreme. Posle nego što se donese sledeća odluka o maksimumu, ako vidimo da su svi, da postoji prosto jedna razumna, da tako da tražnja, da nije poziv na zapošljavanje činjenice što je neko ispod maksimuma, bit će bez problema. Dugo pratim rad lokalne samouprave, pratim i rad vašeg ministarstva, mnogo toga je dobrog bilo. E sad, postoje jedno pitanje koje je uznemirilo, recimo, Piroćance, ali i sve ostale u drugim opštinama. Šta ćemo 2017. sa onim zakonom o finansiranju lokalnih samouprava? Upravo radimo na tome da ga još unapredimo. Predviđa se vrlo postepeno prilagođavanje na promenu. Ovog puta se to neće raditi preko kolena, a može i da se dotera zakon. Jako je važno da on na kraju bude u stvari pravedniji nego što je stanje danas, a danas stanje nije uređeno.